Srđan Janković, jedan od osumnjičenih za ubistvo Danke Ilić juče, iznoseći svoju odbranu, negirao krivicu i, kako nezvanično saznajemo, naveo da devojčicu nikada nije video u životu. Da li ova izjava baca novo svetlo na ceo slučaj ili je reč o samo dobro osmišljenoj odbrani, saznaćemo odmah na početku naše današnje emisije. Ja sam Anastasija Čanović, ostanite uz nas naredna dva sata. A moji gosti povodom slučaja nestanka i ubistva Danke Ilić iz Banjskog polja su Blažo Marković iz pokreta Novi ljudi, Nova snaga Srbije, sindikata policije i policijskih starešina, Milan Popović, advokat i Rajko Nedić, glavni urednik Kurira. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala na poziv. Evo, gospodine Markoviću, čitali smo i imamo nezvanične informacije da je Janković negirao krivicu, odnosno rekao da devojčicu nikada u životu nije video. Nakon njegovog priznanja oglasili su se i majka devojčice, Ivana Ilić, i otac Miloš i deka Danke Ilić. Rekli su da su šokirani, da je majka pomenula da je ipak dvojicu videla u kolima tog dana, a otac je rekao da im dete nikada neće oprostiti. Iskreno da vam kažem, pored toga što on je negirao, ja mislim onda samim tima koje nikad nije video, nije ni bio ni u auto. Jel tako? Normalna, logična stvar. Znači, u ovom sada slučaju, naravno da je majka šokirana s time jer je videla dvojicu. Ne znamo u kom položaju je videla dvojicu njih, ako pričamo o tome da je to tamo sve bilo puno svega i svačega i kako je to bilo, vaš odličan snimak koji smo ovde svi zajedno prokomentarisali, ne znam. Dakle, u ovom slučaju vrlo je zamršeno, vrlo je konfuzno, ali je jedno sigurno. Ono što sam na početku rekao, klizi za mene u 3-3-4 da su lažne iskaze davali oni policiji, da su policiju navula mudari i na veš način na pogrešne pravce izvodili. A ko je davao lažan iskaz? Pa oni su davali, oni prvo su priznali, ako znamo da su prvo priznali policiju, ne bi i tamo držali toliko. Jedan se branio ćutanjem, to je zakonski mogu, a drugi je rekao da je to uradio. Znači, jedno s drugim je vezano i da je on rekao da je on bio s njime. Sad odjednom se, kako se klupko na neki način već omotava, vidimo da stvari dolaze na nekom drugom mestu. Neću ja sada puno da oko toga komentarišem sam to što je to. To je i sada izazvalo, imamo čak i revolt tamo, sveukupnog naroda, neodgovornim nekim izjavama, nekih visokih funkcionera u policiji. Međutim, ovo je tek ran početak, to će moj sagovorni advokat reći, ono što treba da kaže što se tiče samog slučaja. Ono što sam ja rekao i ono što nam daje nadu sad u ovom trenutku je to da nam je Danka živa, jer nemamo dokaza da je i udavljena, nemamo dokaza, nikakvih dokaza nemamo. To je i moj sagovornik Nedić prošlo puta rekao kad smo govorili da nema nikakvih dokaza, jer tako vratilo se oko toga. E sad, da li je šokirana? Ja sam ovde jednom prilikom je rekao da bi ja najviše volao, naravno, uz neke stručnjake koji bi otišli tamo da porazgovaraju sa majkom njenom. Međutim, sad u ovoj situaciji, u kakvom je ona na stanju, je to nemoguće, tako da vidjet ćemo sve. Iskreno da vam kažem, jedan je tu u tom slučaju izgubio život od preteranih mera policije, tako da iskreno da vam kažem, sad u ovom trenutku moramo biti jako oprezni u bilo kakvim našim izjavama, ali stojim iza svake moje reči i izjave koje sam ja dao ispred ovog stola i moramo imati neku odgovornost u svemu tome, ali ako je trebalo dan i dana da pređe u tužilaštvo ovaj slučaj, da bi to preciznije znali. Sad ćemo proveriti, Milane, mi ovde u ovom trenutku imamo dva potpuno različita iskaza, jedno priznanje i jedno negiranje istog događaja. Dakle, šta dalje? Dalje se nastavlja klasično prikupljanje dokaza. To što imamo dva različite iskaza, ne vidim ništa sporno. Jednostavno, okrivljeni mogu da daju iskaze kako najbolje smatraju da je u njihovom interesu
šta smatraju da će im doneti najviše uspeha u postupku. Načelno je neko pravilo da kad imate više okrivljenih, da oni trebaju da se drže zajedno i identične priče kako bi uspeli u postupku. Međutim, u konkretnoj situaciji mislim da su oni u suštini još više zakomplikovali ceo slučaj i mislim da je prilično pametna bila odbrana ovog okrivljenog koji je sačekao, koji se u početku branio ćutanjem, naravno govorim iz ugla odbrane, sačekao, branio se ćutanjem, na taj način omogućio svom braniocu da izvrši uvid u spise predmeta, da vidi šta tužilaštvo imao dokaza protiv njega i nakon toga spremili jednu kvalitetnu odbranu. Da tako... Mislimo na jučerašnje izlaganje. Tako je, na to izlaganje. Njegova odbrana je po meni sigurno u skladu sa svim do sada izvedenim dokazima. Šta to najprostije znači? Evo probamo ovako kroz primjer da objasnim, možda će biti najlakše. Vi se branite u početku ćutanjem, nakon toga vaš branilac izvrši uvid u spise predmeta i recimo u spisima predmeta pronađe video snimak. Na video snimku se vidi automobil koji udara devojčicu. Vaša odbrana neće biti mi nismo udarili devojčicu, nego će biti, ne znam, na snimku se ne vidi tablice, ne vidi se koja kola, ne vidi se koja je unutra, nisam ja vozio i tako dalje. Znači, u tom momentu je bio pametan potez što su se branili ćutanjem, videli šta tužilaštvo ima, kada su procenili verovatno da tužilaštvo neće doći do novih dokaza, spremili su svoju odbranu spram tih dokaza koji su za sada u postupku. Tužilaštvo i generalno policiji ostaje da nastavljaju da prikupljaju dokaze i da u jednom momentu prelome ili će sa tim dokazima koji imaju da izađu pred sud i da probaju da odbrane te svoje tvrdnje da su oni izvršioci ovog dela koje god to delo bude, kako god to delo bude kvalifikovano, ili sa druge strane da odustanu od gonjenja, odnosno odbace krivičnu prijavu možda protiv ovih lica, možda samo protiv nekog od njih, možda se pojavi neka nova lica itd. Vidjet ćemo šta će pokazati. Rajko, koje informacije ti imaš u ovom trenutku? Pa evo, poslednja informacija koju eto Kurir je dobio ekskluzivno, tiče se šta se sve dešavalo tokom 3 sata saslušanja, davanja izjave Srđana Jankovića u tužilaštvu u Zaječaru. Pre svega, prisutni kažu da se on ponašao sigurno u sebe, stabilno, bez razmišljanja, odgovarao na više od 100 pitanja, a ono prvo što je izjavio, to za sad nismo imali priliku da čujemo pred tužilaštvom, bilo je povlačim sve što sam rekao u policiju, svaku svoju izgovorenu reč. Podsjetimo da je on tada da su oni drugosumnjičeni Dejan Dragićević priznali ubistvo na početku da su telo odneli na gradsku deponiju, s tim što se on kasnije branio ćutanjem. Međutim, ono što je sve, da kažem, što je privuklo pažnju prisutnima na tom saslušanju, da je on zaista delovao izuzetno sigurno, spremno. I kako smo nezvanično saznali, on je od samog hapšenja praktično planirao da progovori, ali kao što je naš gost rekao, on je sačekao trenutak da se sve poklopi, da kažem, u njegovu korist, kako oni smatraju. A samo da pravno, moguće pravno povući priznanje i reći, povlačim to što sam rekao, ovo što je sad Rajko rekao. Zavisi. Tu mora da se napravi razlika da li su u policiji oni imali branioci. Ukoliko su bili prisutni branioci, onda je to iskaz potpuno identičan kao i ovaj dat u tužilaštvu. Ukoliko nisu imali branioci, znači ukoliko su saslušani samo u svojstvu građanina, to nije dokaz na sudu. I da izgovorio to i da nije izgovorio bez prisustva branioca, tu to svakako ne bi bio dokaz. To je prosta informacija tužiocu od građana šta se tu navodno desilo. Ništa više od toga. Znači, Janković je ovdje išao na to, znači da je procenio da DNK veštačno to bilo, da sada nema, nisu nađeni nikakvi DNK tragovi male Danke, također garderoba koji su bili obojice obučeni, mada su oni to mogli naravno da ukinu, da uništete tragove, također nije pronađeno ništa, također i ono što je interesantno da u samom automobilu i na automobilu za sada nisu pronađeni nikad DNK tragovi, što znači da je jednostavno on sačekao pravi trenutak da iznese svoju odbranu. I ono što je zanimljivo, znači ko u tom trenutku se zatekao u tužilaštvo, a nije znao za izjavu Dejana Dragićevića, praktično je rekao pa ovaj čovjek je u pravu zašto je on uopšte osumnjičen. Znači on je našao taj pogodan trenutak da iznese svoju odbranu. Tako da mi ovdje dolazimo sad u jednu novu, da kažem, novu situaciju, a to je da su se obojica i Srđan i Dejan, što je nesporno i što niko njih dvojice ne osporava, da su najprije jedan priznao pa drugi povukao, je priznao i pred policijom i pred tužiocem i pred advokatom,
znači DN, da su da jedan vozio nesporno, tako on je rekao da je vozio, da je, pio, da je nešto kao i popio, iako je bio na radnom na zadatku, da je jedan bio suvozač, da je jedan bio vozač, da su bili isto vreme na istom mestu, ali da Sređan tvrdi da nije bilo nikog udesa, da nije ni video devojčicu, dok je opet DN precizno objasnio i ispričao šta se sve tačno desilo. Što se tiče samih DN kao ostataka automobilu, činjenica je da je policija, znači, najprije tražila oko 30 sati, išla je u potragu, znači, za nestalom Dankom. U međuvremenu, odnosno na osnovu ovih podataka što je policija nam dala, da je praktično sve izgubljeno, veliki deo mogućnosti da se pronađe dete u tih prvi desetak minuta, jer su oni već dete, po tvrdnjama naravno policije, prevezli u automobilu, mimo išli se sa policijom i njenim ocem, ali da je i da je tu izgubljeno i dragoceno vreme, jer su oni među vremenu dete odneli na, prema njihovim tvrdnjama, na deponiju, a kasnije su mogli i da premeste telo. Znači, u principu, 7 dana nakon nestanka deteta policija je došla od toga automobila. Znači, u to vreme je padala kiša, čuo sam da je, što se tiče spoljnog dela, da je auto i opre nekoliko puta po procedurama, kao kad se pere autobus ili u krugu nekog, a što se tiče unutrašnjosti vozila, on je bio prepun raznih otisaka i drugih dokaza, jer, podsjetimo, znači, vozi se taj auto neprestano, znači voze ga razne ekipe, prepodnevna smena, razne intervencije se idu. I ono što sam saznao kao neki novi detalj, taj auto ja sam vidio kako izgleda iz interesa istrage, ne samo da objavimo, znači je bele boje, ima 4 vrata, znači nije klasičan pick-up. Zadnji deo je prilagođen tovarni deo, znači devojčica nije bilo tovarno delo, jer su tu znači kutije sa vodeomerima, ceva za ispumpavanje i pumpe za vodu, alat i ostalo, nego je on devojčicu prema njegovim tvrdnjama, znači, stavio, otvorio vrata iza njegovog sedišta i tu je smestio dete, znači nije bilo tovarno delo. Ali taj unutrašnji deo je bio prepun raznih drugih otisaka i delova. Kažem, nedelju dana je vožen auto i, a naravno svima bi bilo sumljivo da su oni oprali iznutra. Da, Rajko, da nam ne promakne samo jedan detalj. Tako da je to neki novi detalj, mislim, ali... Da nam ne promakne jedan detalj koji ste pomenuo, voljela bih i da gospodin Marković prokomentariše. Rajko je rekao da je Janković davao potpuno smirenu iskaz tačno 3 sata i da odgovarao na 100 i više od 100 pitanja. Kako komentarišete tu činjenicu? Psihološki, kad tako čovjek daje siguran u sebe, on nije kriv. Ako gledamo po psihologiji, ako gledamo po drugim stvarima, nije on toliko vešt. A ono što je meni zanimljivo i ono što je meni vrlo, što ste vi, jel, u nekom trenutku saopštili da li je Nedić, sad ne mogu sad tačno da se setim, od početka emisije sam skoncentrisan na ono što želim da kažem, da bi ovo sve išlo u prilog ovom svemu, je to da je ona videla dvojicu u autu, pored takvih silnih brzina i tako dalje. Znači, majka je videla dvoje u autu. To je sve, daje sumnju, ako znamo da je sam u samom dvorištu neka veza postoji između tih ljudi i majke. Postoji. Ja gledam sada policijski, razumete? Mi kad smo gledali snimak ovdje kod vas, to je bilo sve očišćeno, jer ništa nije postojalo. Tad su bili stari frižideri i da je tu dete i da je kroz dete tom putanjom koje je ona rekla da je otišla i da je u momentu vidjela dvojicu u autu. Tehnički gledano, kako ona mogla da vidi vozilo ako ide ovako, jel, vozilo da je ona vidjela dvojicu u autu, to je prosto nemoguće. Da je pokupio, da je to izazvalo. Kako je nemoguće ako se automobil kretao navodno 10 km/h brzinom? Dakle, to nije neka velika brzina, je li tako? Pa bilo je da je velikom brzinom, pa 20 km/h i da je 20 km/h, kako je ona to sve mogla vidjeti, kako je to sve... Znači, postoji neka veza. Ja neću da sada da ja igram se policajta, ali tehnički gledano, ovo sve sada ide, ako nema DNK, ako ne postoje DNK, ne može sud... Tu imamo, iskoristit ćemo priliku i advokata. Ne može sud da nešto donese neku odluku i da drži ljude u zatvoru ako ne postoje nikakvi dokaze. Sad je gospodin Nedić rekao da ništa nije nađeno u vozilu. Kako god, ni jedan dokaz nije nađen u vozilu. Znači, ono sve što sam govorio, 3, 4 lažne iskaze davati da bi se popularizovao, da bi na neki način došao, to nije prvi put u Srbiji da se na takve načine dolazi. Imali smo slučaj majka kad je odrubljena glava onog sinu, pa je bila satanizovana, pa je na kraju uzela pare, pa je zbog toga što je bila malo na sve načine poremećena
već to neće da ulazimo kod toga. Nije to jedini slučaj koji je tako bilo i na kraju se završilo se već u Strasburu da se uzime što više ovih novaca i tako dalje. Mislim da ovo sve ide u tome pravcu na kraju krajeva. Pa imamo još jednu stvar što sam ja ovdje sam isto govorio i na tu temu u vezi pokojne već Marjanovićke i da sam govorio da njen suprug nije ubica. Jel' tako? I koji se to završilo i sad se sve iz početka, što je iz početka? Neće moći tu ništa da se sada vrši, ali kažem vam, nešto tu nedostaje. A nedostaje nam pravi iskaz majke. Da li me razumete? Treba ponovo ono što sam rekao, treba dva dana, dve noći sesti s njom, ali ovakvim okolnostima ne. Jer pazite, ako nema dokaza, a vidimo da nema dokaza, gospodin Nedić je rekao da ništa ne postoji, pa ne može se ljudi držati tamo. Ono što preostaje samo, 3-3-4, i da se vidi ko je to radio. Na kraju krajeva, vidite, možda već u nekoj sljedećoj emisiji ćemo imati možda bolju sliku kad se bude razgovarati. A do tada, hajde samo da proverimo koje parče slagalice u ovom trenutku vama nedostaje iz ugla vaše struke. Šta je vama ovde sumnjivo? Dakle, i jedan i drugi se jesu u kritičnom trenutku nalazili u kolima, ali pričim se ne poklapaju, navodno tako, ali pričim se ne poklapaju oko toga šta se desilo u tom kritičnom trenutku. Dakle, šta je ovde vama sumnjivo? Iskreno ne vidim zašto su svi iznenađeni ovakvim iskazom ovog okrivljenog u ovom postupku. Načelno je pravilo da, ajde kažem pod navodnicima, pravilo da okrivljeni negiraju izvršenje dela. Ali zašto su zašto je njegova odbrana zajedno sa njim dva meseca čekala na to da bi negiralo? Zato što su pustili tužilaštvo da vide do kojih će dokaza doći. To ono što ste malo pre rekli. Tako je. Znači, to je bila jedna vrlo pametna odbrana. Pustite tužilaštvo, nikad ne dajte. Jer jedna od prvih radnji u postupku, u prvoj radnji u kojoj se pojavljaju okrivljeni, jeste njegovo saslušanje. I vi u tom momentu ne znate šta sve tužilaštvo ima od dokaza u svojom. Ali ako niste krivi, zar nemate impulsivnu reakciju da kažete da niste krivi, nevezano za dokaze koje tužilaštvo? Ne mora to da znači, pogotovo u ovakvom jednom predmetu. Ja generalno savjetujem sve svoje klijente da krećemo sa odbranom ćutanja, da vidimo šta tužilaštvo ima u rukama. I onda kad vidimo šta tužilaštvo ima u rukama, onda naspram toga se pravi odbrana. Što je urađeno i ovdje i što mislim da je jako pametno urađeno. Vi ste sada sa ovakvim, možda je čak mnogo veći problem napravilo ovaj prvi iskaz ovog prvog okrivljenog koji je priznao delo. Jer sada vi u ovoj situaciji, ako uzmemo da ne postoji ni jedan drugi dokaz sem priznanja, vi ste tužilaštvo stavili u takvu jednu situaciju da oni sve što imaju priznanje jednog okrivljenog i ni jedan drugi dokaz. Znači imate priznanje, ništa drugo od dokaza, a samo priznanje nije dovoljno da biste vi dobili osuđujuću presudu na sudu. I sada tužilaštvo ne može tek tako lako ni da odustane od njih jer ima priznanje, a pitanje je da li je to lažno priznanje ili nije. Tako da je možda taj prvi iskaz napravio mnogo veći problem u celom postupku nego sada ovaj. Tužilaštvo napravio problem. Tužilaštvo napravilo problem. Ali šta je vam ovde, ako vam nije sumnjivo i čudno to što je Janković tek juče rekao nakon dva meseca da nije izvršio ovo krivično delo, šta vam je onda u ovom trenutku čudno i sumnjivo? To bih morali, za takav odgovor na to pitanje bih morali da izvršim uvid u spise svih predmeta i da vam kažem šta sve ima dokazano. I sve ovde informacije koje imamo su informacije iz medija i mi sve to nagađamo da li je bilo DNK, da li nije. Pitanje je koliko u stvari oni hoće da puste informacije u medije. A jel postoji mogućnost ako se nakon 6 meseci ne podigne optužnica da osumnjičeni jedan i drugi budu potpuno pušteni na slobodu bez ikakvih problema, da tako kažem, da se tako izrazim? Postoji mogućnost da oni budu pušteni iz pritvora, to nije sporno, ali verujem da će tužilaštvo ili ostati pri toj optužnici ili odustati od nje. Znači, neće ostaviti tako da stoji... Ne, ako odustanu, ako od ovog momenta ne nađu nikakav više dokaz, imaju jedno priznanje i jedno negiranje, dakle, zato vas pitam šta dalje, oni u onom trenutku mogu da budu potpuno slobodni građani ako tužilaštvo odustane od optužnice, tako? Ako odustanu od optužnice, tu više nema govora za njih i više ne može da se otvara ponovo postupak protiv njih. A na koji vremenski period mora da se podigne optužnica? Koji je vremenski okvir? Nisu vezani vremenom, vezani su dokazima.
tužilaštvo je vezano dokazima. Kada tužilaštvo proceni da ima dovoljno dokaza, ono će izaći pred sud. Ako nijednom momentu ne proceni, onda neće ni izaći. Sada je jako veliko pitanje koji se dokazi mogu novi očekivati, pogotovo ti neki krucijalni dokazi koji mogu da prelome celu stvar. Navodno se celo delo, sve se to desilo na otvorenom. To je delo bilo kada negde, navodno u martu, kraj marta, početak aprila, tako nešto. Znači, od tada je prošlo 2-3 meseca. Delovali su milion faktora na to lice mesta koje se u potpunosti izmenilo, što vremenski, što koliko ljudi prošlo tamo tražeći tu devojčicu i bager i ne znam šta je sve pričao o tome. To lice mesta u kriminalističkom smislu više ne liči na ono lice mesta koje je bilo u navodnom momentu izvršenja dela. Tako da mislim da je sada, protekom ovoliko vremena, sve teže doći do novih dokaza i ja iskreno ne očekujem neki toliko veliki dokaz koji će da prelomi celu stvar, da je postojao, da ga imaju. Ako ga imaju, imaju ga već u spisima, ali pitanje je da li će doći do nečeg novog. Oni bi bili sve vreme u pritvoru dok se ne dođe do novih dokaza, odnosno dok se u potpunosti ne odustane od optužnice, osumnjičeni su u pritvoru. Osumnjičeni su u pritvoru dok se ne ukine takva odluka ili dok ne istekne period. Rajko, ima li mogućnosti da bude novih dokaza? Prvo bih se samo vratio na to, pošto ovdje se stalno pominje da policija nema nikakvih dokaza, sve kako su oni uopšte došli ni dvojice. Znači, prvo pregledane su, pročešljene su sve kamere, ne samo taj GPS kretanja vozila, kamere, mobilni, bilo je neki podatak na desetine hiljada poziva i ostalih poruka pročešljeno i vremenom, znači posle opštežne potrage, znači 1000 ljudi je prvo nekoliko dana tražilo Danku, 10 kvadratnih kilometara je pročešljeno, tu se izgubilo isto nekoliko dana. Međutim, ono što prateći, znači do sadašnje tog istrage, šta je, da kažem, adut policije u ovom slučaju, to je da je pravac istrage krenuo ka vozilu IKP Vodovod, jer je od 200 vozila koji su tog prepodneva i u toku dana prošlo kroz naselje, jedino se ovo vozilo poklopilo, GPS da je prošao tu. Takođe, oni u dokumentaciji, mislim, u tom planu dnevnom rada su znali ko je tu, što je nesporno, znači obojica su priznala takođe, mislim da je bila izjava čoveka kod kojih je on išao u nasilju, kod kojih su išli da mu poprave neki deo na vodovodu. Znači, takođe u početku izjave osumnjičenih nisu se poklapale sa zvaničnim GPS-om podacima, bilo je niz nelogičnosti i to je donelo prvu sumnju. Takođe je utvrđeno, to kažem iz policije koja je u prethodnom periodu saopštavala, pa su mi napravili analizu čime oni barataju sada i od početka, to je da je GPS skretanja vozila vodovoda direktno potvrđuju da se vozilo stali na kapiji i da su nakon toga krenuli kad izlazu iz naselja, te su nakon 20 metara ponovo zaustavili vozilo pri brzini kretanja približno 10 km na čas. U tom trenutku su toj brzini se udarali devojčicu. Znači, to im je, da kažem, osnova da porazgovaraju i da privedu na saslušanje dvojicu koji su bili i onda znamo šta je bilo. Znači, jedan je odmah priznao. Ali u ovom trenutku, tako, ne postoje konkretni dokazi protiv Srđana Jankovića u ovom trenutku? Pa mi to ne znamo. On je za sada, oni tvrde da je, znači, istraga sama tvrdi da oni imaju sve dokaze da su bili na pomenutom mestu u to vreme. U prilog ide da su samo njih dvojica i majka bili u tom delu koji pokriva taj GPS, taj vremenski razmak. Izračunali se koji su se brzinom kretali i sve. Na to sve se nadovezuje izjava ovog, ne treba zaboraviti, znači izjavu Dragijevića koji je to rekao i u policiji i pred tužiocem, pred advokatom i do sada nije negirao. Znači imamo, zato i kažem da je specifičan slučaj da sad imamo ljude koji su bili u isto mesto, isto vreme, u istom vozilu da tvrde drugačije. Policija tvrdi da imaju čvrste dokaze i bez DNK. Oni jesu, misli da je, pretpostavljam, da će naći DNK u vozilu, ali ispostavilo se da je vozilo nedelju dana, ko zna ko je se vozio. Znači, oni su nedelju dana imali prednosti, s polja je bilo već zbog vremenskih vjerojatno uslova, a i mala jačina udarca, tu vjerojatno nije mogao se naći dokaz, a unutra, ko zna koliko se ljudi tu vozilo zaposlenih i pretpostavljam, mada nije gotovo, jer predstoji, ima dosta, kažu, dlaka, veštačija tih dlaka, ali ne verujem da će to promeniti, da će se međutim dokazima da li uopšte može ta dlaka da pokaže da li je Danka bila ili ne. Uglavnom, znači, to su sad neki policijski aduti, ali opet s druge strane, kao što smo pričali, imamo tu te nove činjenice, mislim nove, nema tela, nema tog DNK što smo očekivali i tu sad izjavu Srđana Jankovića koju apsolutno baca, što se tiče iz njegovog ugla. Pa bacali, evo, gospodine Markoviću, samo da napomenem šta je imala čime barata policija. Da zaključimo razgovor, da li iskaz baca novo svetlo ili sve ide u prilog tome o čemu govorimo sve ovo vreme? Obzirom da sam ja ovde prvi izjavio nema dela, nema tela, salve sam imao kritika na tu temu, dolazili su razno razni moje kolege da me demantuje da to nije tako, ali evo vidi se, ispostavilo se da je to tako. Iskreno govoreći, slušajući
i moje sagovornike i Nedića i mog uvaženog prijatelja advokata, vidi se da tužilaštvo apsolutno nema nikakav dokaz protiv njih dvoje, tako da oni su mogli da daju bilo kakve izjave na ovu temu i ovaj koji je se branio ćutom ispalo je ovo što je i rekao moj sagovornik, izabrao je najbolju kombinaciju, ali pazite da vam kažem, sad i ole ne treba biti niko vešt od tih advokata ako pregleda spise, jel, i vidi da o tome nema ništa, a mi smo ovde bombardovani informacijom da, evo, kao što je i sagovornik Nedić moj rekao... Ali da zaključimo, postoji... kakav rasplet događaja očekujete? Pa rasplet događaja je ovo što sam i, ovo što je i moj sagovornik advokat rekao, očekujem da će oni biti pušteni usled nedostatka dokaza i da će se nastaviti sa istragom oko toga. I da mislim da pravi put vodi prema majci njenoj koja je sad u ovom trenutku šokirana za njih dvojicu, jer pazite, najopasnije je nekog držati u zatvoru, za to nije kriv. Sjećate se da sam u ovoj emisiji govorio o onome iz Indije što je 20 godina robio u Mitrovačkom zatvoru, pa pravi ubica kad se raspada od raka je priznao to delo, udavio devojku i ubacio. To je bilo u našim knjigama metodike kriminalističke s kojih smo svi učili da ne smemo da poverimo, da moramo da verujemo samo dokazom. Ja sam čovek dokaz. Ako ima dokaz, onda je kriv. Ako nema dokaz, ako se ovako klackalice, vrlo je teško to da uradimo. I ono na kraju, molim vas, ostavite mi uvek ono što me podržao vaš kolega Nedić, a to je kamere u autu moraju biti validan dokaz. Da, pričali ste o tome. Ja sam pričao o tome, jer sam rekao da treba kamera, ne samo u službenim vozilima, kamere imaju i autobusima, svugde imaju, gradskim autobusima, moraju u privatnim vozilima da imaju kamere i lako bi se rešili slučajevi kad imamo oko toga. Sad bi znali, ako je neko isključio kameru u vozilu službenome, to je službeno vozilo, to nije privatno vozilo, taj bi odgovarao koji je isključio. Razumem, da. Do novih informacija biće prilike da ih komentarišemo. Hvala na izdvojenom vremenu za emisiju u Srbiji.